Evo došlo vreme žetve. Spelta se žanje, kombajn, komšija, Ilija. Moram da idem da očistim prikolicu od freze, on će tu doći i tu da preruči u prikolicu. Znači komšija Ljubo da uđe u video. Eto, slava Bogu, gotovo. Sad ćemo da preručamo vam u Frez Prikovic. Evo, to je sad to. A šta je ova krupna pšenica? Pa ona ima košulic, treba se čisti. A kako će se očistiti? Nema pojma, treba da pitam ovoga čovjeka što mi je prodao. A ja vidim. Posle ćemo nadležni da pokažemo.
nekoj brezar tiga da je kao trašno. Ej, ima dobro, ali ovo ili mora da ima neki prije. Al pola je plebe. To je to. Ne bilo više, ne bilo sam je bilo ono. E sad, komšija Miša, sad kosi. Da potkosi to, da se posle da se balira. Slama. Full. Evo, pozdravljam Miša. Isto je telefon, nema veze. To je to. Vidjet ćemo, mora se suši još malo. Moram da se raspitam kako se čisti. Ona je ostala u košuljici. Dobro, slava Bogu. Evo ga komšija Miša. Poranio. I sad on skuplja slamu. Slaže, spreme za da se balira. Grabi. Kako ide? Ne čuje. Tam ima žicu od armature. Ona je mreža. Zakač. Pola života je provao na traktor.
I samo nazad, više nazad gleda nego napred. Eno ga i bagre mi uhvati. Nema, univerzalno. Evo, stigao komšija Miša i baliranje. Mašina je čuda. Pozdrav da je on. A sad ja moram ovo sa strane malo da pokupim. Da nabacim. Ajde da prođe on, jedan krug. Sad ja moram da pokupim malo vilama. Ja, gotovo. Slama izbalirana. I, kao što smo videli, sprta u prikolici da se suši neki dan. Pa da vidim, treba da se, raspitujem kako se mora se očistiti. Mora se očistiti. Dobro. Slava Bogu za svijo. Ajde, živjeli.